U noći između petka i subotu u Pirot je stigao još jedan kamion humanitarne pomoći iz susedne Bugarske. Zahvaljujući pomoći volontera, roba je u nedelju prebačena u naš kamion i upućena u krizno područje. Kamion je stigao preksinoć, ja mislim, stigao i Sofije iz ambasade, iz konzulata, poslali su pomoć i Sofije i građani Bugarske, znači su okupljali pomoć. Trenutno sakupljamo i šaljemo vodu za varošicu, ja mislim se zove Vladimirci. Na punktu Crvenog krsta u školi Vuk Karadžić više nema dežurstava. Svi zainteresovani pomoć treba da odnesu u prostorije Crvenog krsta. Ovde niko više ne dežura jer nekad sva zaista nisu potrebna dežurstva. Jer dođe jedna ili dvoje osobe u toku dana u jednoj smeni i nema potrebe za dežurstvo. Ima li još uvek dovoljno volontera? Vidimo danas Pirgosa ovde. Ima. Ja sam angažovala Pirgose da dođe da pomognu jer su već bili tu kad je bio onaj prvi kamion. Ima zaista na Facebooku najčešće napišem i jave se dođu da pomognu. Ima dosta ljudi koji žele da pomognu. Poziv za sve one koji žele da pomognu je i dalje otvoren. Najpotrebniji su flaširana voda, konzervirana hrana, oprema i hrana za bebe i higijenska sredstva.